إذا كنت تريد أن تكون على مذهب السلف تعلم مذهب السلف وما هم عليه. Evo još jedno pitanje, kratko je i kratak odgovor. Kaže, stava sam da je Fatiha rukn i da je treba učiti na svakom rekatu, pa me zanima ukoliko pristignem na rekat u džamiji dok je imam na ruku'u, da li onda znači da nisam uhvatio taj rekat? Nadam se razumijeli. Znači, osoba koja pita, kaže, na stavu je da je Fatiha rukn namaza. Na čemu je ko? Na kojemu su koliko? Ko? Tri mezeba su na tom. Hanefije kažu Fatiha nije rukn namaza. Ostala tri mezeba su da je rukn namaza. Kaže, stava sam da je Fatiha rukn namaza i da je treba učiti na svakom rekatu, pa me zanima, ovo je inače šafijski stav, da treba na svakom rekatu da se uči i da je rukn. Pa me zanima, ukoliko pristigne na rekat u džami, dok je imam na ruku, ovdje se misli kad se klanja za imamom, jedno je mino imamo, jedno za imamom, znači ima oko toga razilaženje, duga tema, kaže, ako pristigne na ruku, na rekat u džami, dok imam na ruku, da li onda znači da nisam uhvatio taj rekat? Oko toga ima dva stava, znači sa čime se pristiže na ruku. Sa čime se pristiže da se, pardon, sa čime se pristiže na jedan rekat? Šta je zadnje što trebaš da pristigneš, da se tretira da si dostigao taj rekat? Kod toga imaju dva poznata stava, a to je prvi stav na čemu su četiri mezeba, džumhur učenjaka, a to je ko pristigne na rekat, na ruku, prije nego što imam se podigne sa ruku, a pristigo na taj rekat. Znači, ako je imam na ruku i ti dođeš na ruku, znači, izgovoriš Allahu ekber, uđeš u namaz i odeš na ruku prije nego što se imam podigne. A kako znaš da se podigao? Sa izgovaranjem sam je Allahu men hamide. Znači, prije što to čuješ je ti izvršio na ruku, pristigo na rekat, na taj rekat si pristigo po četiri mezheba. Dokazi me men edreke rekat min sadati fekad edreke salat. Ko pristigne na rekat od namaza, dostigao taj namaz. Hadis mutefekun alih. Drugi stav učenjaka koji smatraju da je Fatiha rukn namaza. Oni smatraju da se ne pristiže na ruku osim sa time da uspiješ doći na ruku prije rukua, da uđeš u namaz i da proučiš Fatihu. Ako nisi uspio proučiti Fatihu, nisi prispio na taj rekat. Znači, uslove da bi prispio na rekat je da stigneš na rekat i proučiš Fatihu. Što je, kaže, Fatiha je rukn. Da bi bio ispravan taj rekat, znači, moraš proučiti Fatihu. Gledaj čovjek koji kad smatra da je Fatiha rukn, ispravni ovaj drugi stav. Znači, ako je rukn, trebaš proučiti taj rukn. Kako ćeš bez rukna otići? Zaista ne razumijem kako ovi četiri mezeba, među njima su tri koji smatraju Fatiha rukn, odeš na ruku bez Fatihe i smatraju da imaš taj rukn. To je malo, ali eto, oni imaju kao dokazuju s ovim hadisom. Uglavnom, ovi koji kažu, oni kažu, znači, uslove da stigneš na rekat, dok je imam na kijamu, proučiš Fatihu, ako proučiš Fatihu, pristio uspio na taj rekat. Inače, taj sad zauzima imam Buhari, Ibn Hazm, Subki, Ševkani i od samrevene Al-Muadlimi, savremen učenjaka jemenski. Šta je njima dokaz? Dokazimo nepoznati hadis mutefekun alejhi, da se mijate ikame, kada čujete ikamet, femšu ila sala, idite na namaz, wa alaikum sakine wal aqar, a na vama je da budete smireni i dostojanstveni, polako, ne leti, wa la tusriju, i ne žurite, fema adrektum fesallu, što, kaže, što dostignete od namaza, to klanjajte, s kime, sa imamom, za imamom, ušao si namaz, klanjaj. Vama fatakom fatimu. Ono kaže što vas je mašilo, to poslije dopunite, upotpunite. Šta im je, kako dokazuju s ovim? Kaže, fema adrektum fasallu. Što ste dostigli sa imamom, to uklanjajte. A kažu, onaj ko nije proučio Fatihu na ruku, on nije dostigao Fatihu. On kad uđe na ruku, prošla ga je Fatiha. A Fatiha ruku. Kako se može tretirati da je dostigao na ta rekata? Nema rukna od tog rekata. I to im je dokaz, pa kažu, dokaz da mora proučiti Fatihu na rekatu, na kijamu, da dostigu na rekat je ovaj hadis. U svak slučaju, znači, to stavovi učenjaka, i nek se drži ovog, koji stav misli da je ispravan, da je bliži jedan, drugi imaju dokaze. Uglavnom, ispravno, ako klanja za imamom, da je učenje imama
njemu učenje na čemu je većina učenjaka i da nije dužan on lično da prouči Fatihu kad imam uči na glas. Ovo govorim na glasu, na namazu gdje učim imam na glas. Allah zna najbolje. Eto, time smo završili otprilike nekih 7-8 pitanja. Molim Allah Dželešanu da poveća fiku vjeri, da se učini bogobojaznijim i da nas okupi u svome džennetu firdevs. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa atubu ilejk. Inna al-islam bada ghariban. إنما دعوة إسلامية.